Iza krutog birokratskog izraza standardi kriju se osnovna prava čoveka na život, tako uobičajena u demokratskim zemljama gde se za njihovo kršenje izriču najstrože sankcije, a javnost ih oštro osuđuje. Ta elementarna ljudska prava na Kosmetu Ujedinjene nacije formulisale su 8 standarda. Demokratske institucije, vladavina prava, sloboda kretanja, povratak i reintegracija, privreda, imovinska prava, dijalog sa Beogradom i Kosovski zaštitni korpus. Za svaki od njih detaljno su razrađeni ciljevi i obaveze koji se moraju ispuniti da bi, kada međunarodna zajednica proceni da su standardi ostvareni, počela rasprava i pregovori o budućem statusu pokrajine. Za kosmetske Srbe i Beograd dileme nema i njihova poruka je jasna. Privremene institucije nisu ni blizu ostvarenja ni jednog standarda. Sa tom ocenom saglasni su i visoki zvaničnici Rusije, a mnogi od njih u to su se lično uverili odlazeći na Kosmet. Video sam svojim očima šta se dešava na Kosovu i prema mojim ličnim, ali i procenama stručnjaka je da je prerano govoriti o ispunjenosti standarda. Progres naravno postoji, ali se on tiče samo jednog dela kosovskih Albanaca. To se ne odnosi na Srbe, jer nema napretka u najbitnijim pitanjima, povratku i bezbednosti. Srbi na Kosovu žive u uslovima enklava, stalno se boje za život, nemaju odgovarajući nivo bezbednosti. Nema slobode kretanja, sami smo se uverili u to, kada smo očekivali dozvolu UNMIK-a da posetimo Gračanicu oko 5 sati. Znamo da neke snage pokušavaju da predstave situaciju u pokrajini kao pozitivnu, a to nije istina. Položaj manjina se nije poboljšao. Kosovo je evropski problem, a ne samo problem Srbije i Crne Gore ili Ujedinjenih nacija. Pošto u Evropi ne mogu da postoje ljudi prvog i drugog reda, onda svi moraju da imaju jednaka prava i smatram da je zato neophodno pokrenuti donošenje izveštaja Parlamentarne skupštine Saveta Evrope o stanju ljudskih prava na Kosovu. Takvo upozorenje ipak neće uticati na šefa UNMIK-a Sorena Jesena Petersena, da 27. maja na sednici Saveta bezbednosti podnese izveštaj u kome će, kao što je već poznato, oceniti da je u protekla 3 meseca postignut znatan napredak u svih 8 standarda, posebno u oblasti bezbednosti i slobode kretanja. Oglasio se Kofi Anan, generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Izjavio je da nije u potpunosti zadovoljan postignutim napretkom, ali i najavio da će za nekoliko meseci, ako privremene institucije ostvare značajan napredak, početi proces ocene standarda. Za taj posao Anan će imenovati specijalnog izaslanika. Biće to početak nove faze za Kosmet. Ono što je za nas važno i čega moramo biti svesni, to je da u velikim zemljama Zapada naročito sve više preovlađuje uverenje da treba otpočeti sa pregovorima o statusu. To stvara jednu donekle nezgodnu situaciju upravo za te zemlje, jer su one proklamovale politiku standardi pre statusa. Pa mi se čini da će se iz te situacije izaći tako što će se reći standardi nisu u celini ispunjeni, ali su ipak ispunjeni u dovoljnoj meri da mogu da otpočnu pregovori o budućem statusu, a istovremeno, čini mi se, tražit će se da se dalje radi na ispunjenju standarda, pre svega na poboljšanju položaja manjina, što praktično pre svega znači na poboljšanju položaja srpske zajednice na Kosmetu. Očekujemo da će kontakt grupa u tom međuvremenu, dakle od sednice Saveta bezbednosti do izveštaja tog krajnjeg o standardima, imati takođe aktivnu ulogu i da će tu sliku koja je sada potpuno iskrivljena u dobroj meri uravnotežiti. Dakle, naš je cilj da se na osnovu objektivnog izveštaja o standardima pomeri vreme od početka razgovora o statusu Kosova i Metohije. Dakle, mi hoćemo da ostvarimo onaj princip koji su Ujedinjene nacije proklamovale pre godinu dana, a to je standardi pa status. Mislim da Beograd ovog puta, za razliku od drugih kriza, recimo iz 1991. zaista ima sve argumente na svojoj strani. Argumente međunarodnog prava, pa i neke političke argumente. Ali mislim da to Beogradu neće mnogo pomoći i da je Amerika u ovom momentu ušla u pregovore na jedan način koji stvarno privileguje Prištinu. U Moskvi je predsjednik Koordinacionog centra Nebojša Čović dobio obećanje da će Rusija pokušati da od ostalih članica kontakt grupe, ali i u Savetu bezbednosti, dobije podršku da se za 3 do 4 meseca odloži odpočinjanje procesa ocene standarda.
Ako Rusija u tome ne uspe, država ima utvrđenu strategiju koju će prilagođavati novim momentima i tako biti spremna i za taktičke poteze, tvrde u vladi Srbije. Međutim, i ukoliko bi došlo do razgovora o statusu na osnovu kakvog izveštaja o standardima, mi smo spremni za taj razgovor. Dakle, mi imamo spremljenu, tako da kažem, platformu državnu o statusu Kosova i Metohije, takozvanom budućem statusu, tako da ćemo našim argumentima insistirati da se ostvaruju naši interesi prilikom tih razgovora. Mi moramo imati početnu i polaznu platformu za naše razgovore, zasnovanu na suverenitetu, teritorijalnom integritetu, vrlo principijelnim stavovima, povratku ljudi, ekonomskom prosperitetu na prostoru Kosova i Metohije, međunarodnoj pomoći, finansijskoj, ali pri tome moramo voditi računa da te pare ne budu preskupe, u smislu da te pare ne budu uslov za nezavisnost Kosova, da ta integracija ne bude uslov za nezavisnost Kosova. Ja bih rekla da će najveći uspeh Beograda biti ako uspe da spreči brzu nezavisnost, ako uspe da spreči da se već sada izradi neki dnevni red, neki redosled postupaka, poteza koji bi na kraju imao jednu relativno brzu nezavisnost Kosova. Pored procesa ocene standarda na redosled i brzinu u rešavanju kosmijskog problema, svakako će uticati i izveštaj podsekretara Sjedinjenih država Nikolasa Burnsa, u kome je jasno rekao da američka administracija ovu godinu ocenjuje kao presudnu i da bi do kraja 2006. godine trebalo završiti raspravu o budućem statusu Kosmeta. Ta teritorija je ponovo na listi američkih prioriteta, ocenili su mnogi eksperti. Ja tu ne vidim nikakav novi plan ili novi stav Sjedinjenih Američkih Država, vidim jedino njihovu rešenost da se angažuju oko pitanja Kosmeta i moram nešto da dodam, kada se Sjedinjene Države angažuju punim kapacitetom, ne bi bilo nikakvo iznenađenje da one jednog trenutka izađu sa mnogo određenijim stavom nego što je ovaj. U ovom trenutku Burns je rekao Sjedinjene Američke Države nemaju nikakvo gotovo rešenje. NATO i međunarodna zajednica je na proveri da li je bombardovala ovaj narod 99. godine da bi napravila nezavisno Kosovo, da bi jednoj suverenoj državi otkinula deo teritorije. Ne postoje pare, ne postoji ekonomski napredak, demokratski napredak kojim to može da se plati u ovom narodu. Postoji, dakle, jedan stav od koga se ne odstupa, a to je da će Beograd biti činilac u rešavanju statusa Kosova i Metohije. Mislim da međunarodna zajednica i glavni igrači u okviru nje neće odstupiti od tog principa. Oni se jako boje jednostranih rešenja i nisu za to. Prema tome, kako god okrenemo i kako god da se te kampanje ciklično odvijaju, Beograd će imati svoju ulogu, a u ovom trenutku, već neko vreme, Beograd ima vrlo jedinstven stav i koherentnu politiku oko Kosova i Metohije i to se sve više respektuje u međunarodnoj zajednici. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija jedino je mesto gde će se odlučivati o sudbini Kosmeta, a na predstojećoj sednici predsjednik Koordinacionog centra pokušat će da dokaže da je izveštaj šefa UNMIK-a falsifikovana slika života na Kosmetu. U Njujorku će još jednom biti saopšteno da se rešenja moraju tražiti u proširenoj autonomiji Kosmeta u okviru Srbije i državne zajednice sa odgovarajućim međunarodnim garancijama. Biće naglašena i spremnost predsjednika Srbije i premijera da odmah započnu dijalog sa predstavnicima privremenih institucija. Čović će u Njujorku interese kosmetskih Srba braniti platformom koju je utvrdio državni vrh. On će još jednom upozoriti da nasilje nad Srbima ne prestaje, da nema slobode kretanja niti elementarne zaštite njihovih prava i imovine. Možda će šef UNMIK-a 27. maja odgovoriti na pitanje zašto u njegovom izveštaju nema podataka o broju proteranih i onih koji su se vratili i zašto je samo Severnu Kosovsku Mitrovicu i jedinu gradsku multietničku sredinu u pokrajini označio kao opštinu u kojoj nema slobode kretanja. Opšte ocene o poboljšanju situacije na Kosovu i Metohiji u svim oblastima, pa i povratku, kao ključnom i za Srbe najvažnijem standardu, na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija izneće, poput svojih prethodnika, i aktuelni šef UNMIK-a Søren Jessen-Petersen.